Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi TikTok show. Danas smo u domu penzionera Lavanda. Naši penzioneri, naši gosti su tu. Predstavite se, brate, ovo je moj voditelj. Kad kažeš penzioner, prvo misliš na iskustvo. Momak dosta iskustva. 99. godište. Idemo do gospodina sa... Ja sam isto 99. godište. Dobar si. Zovem se Branko. Preslatko, brate. Ovo je bondisti. Ja sam Uđa. Ako neko nije znao, on se zove Bojan. Bojan se zove lik. Što si to odao sad? Što si sad to odao? To stavi kao pip. Da, to stavi kao pip. Koliko je majica, brate? Majica? Spod ruki. Neprocenjivo. A ono ispod majice... Koliko košta to je outfit? Neprocenjivo, ovo nema cene. Jel prodaješ majice ili samo ti nose? Samo ja, što da prodajem? A ništa ovo, biznis ovo, baka prasta. Iđi bliže, baka kaka biznis, niko nije dostao, šta da se, nose moje majice. Što spominju, baka prasta. Nose moje majice, si lud? Kako ste, evo idemo, ajde da počekamo, da se ozbiljimo malo, da imamo kako ide. Ajde. Ide jedno retardirano pitanje. Da se ozbiljimo, evo jedno retardirano pitanje. Što ti je kod nas ozbiljno? Može, ajde. Kako ste počeli da snimate za TikTok? Jao, dobro pitanje, Boris. Predivno je. Ja sam prvo snimao za američko tržište i kao nešto sam snimao neke gluposti, onda sam bio u fazonu pošto su nešto sam za VPN. Kad se na naše probio? Ovo ti je kao u futbalu, me koljeno. Ne, i onda sam se samo prebacio na srpski kao VPN i onda mi je išlo i bolje. Tako da to je to, ništa, čisto je onako iz zabave, ali onda sam bio u fazonu. Nikad nije bilo u fazonu kao samo zabava, nego ajde ako mogu da napravim budućnost od ovoga, pošto mislim da kao mogu, rekao ajde. Šta je sa bondisivom? Kako si ti počeo? Ja sam bio u fazonu, šteta da ljudi ne vide ovu moju kulnoću, ja to moram da pokažem, tako sam počeo. Tako, jel? Da, ja sam bio u fazonu, ajde da snimim klip, jel kulnoća postoji, ajde vidim ovaj TikTok neki novi, to je bilo pre godinu i pol dana. Sad ću ja googlat. Oktobar 17, ja mislim da sam tad napravio TikTok. Pre koliko godina? 2019. San, šta je tvoj fokus za dalje? Snimaš muziku, jel tako? Muzika, ba, i samo to. Šta je, hoćeš, znači sad, da te pitam, ja, jesi ti bondisimo, šta bi više volio biti TikToker ili muzičar, izvođa? Muzičar, ba, da sviram. Sviram. To. Prva Mira. Uvek bio. Ti, Branko, vidio sam da si bio u spotu ovog Mileta. Da, to je ovako nešto sa strane. Vidim, bari si žena. Bilo mi je zabavno, bilo je super. Laf si bio pravi. Pravi, bio je. Pjesma ova tvoja sa... Gas na max. Sa ludim bratom. Aaaa, što je promijenio temu? Nemoj pominjati. Pjesma ova tvoja sa... Jaka. Jaka. Nikako. Jaka. Šta? Izlazi pjesma sa duet sa Barbie Afriko. Jel ona to rekla, da odobrila da ja mogu da... Jeste, ona je to rekla. Onda, a brate, dragi, malo ti nam se nešto. Onda ja priznajem. Ne može se ona pita, ti si tu pita. Kad izlazi tu? Posle ljuti se sad, kao ja izlazi i ona što si... Ona ima više followera, to tako radi. Ne ima to veze. Mora, brate, razmišlja da ste... Ne, to jeste. To jest, znači, brate, to jeste, ali čekaj, ako govori. Radimo zajedno, daj da se konsidališemo. Ako radimo zajedno, radimo. Ako ne radimo, raču bolje nego da radimo zajedno. To nije lepo. Tako s Barbikom ne može. Može, dobra. Barbika je specijalna sva. Dobra je devojka, ali je... Odeš u market, Barbika jedna i pored te još 50 Barbika. E, ali tako je i u životu. Tako. Ali ovo je samo jedna jedina Barbie Afrika, druže. Ovo je samo jedna jedina Barbie Afrika, druže. Barbie, ja tebe volim. Ali ima u moru još ajkova. Isprozivo si Barbie Afriku, a tek smo počeli. Isprozivoli. Nismo, ba. Sram. Kaže, imaš još milion, kao koristi tu kao metaforu. Nemo, ništa Barbie. E, mi Barbie radimo pjesmu i spot, to smo dogovorili. Sto, znači, samo hitove pravimo, brate. To za poštovanje. Moramo nešto pust poslije emisije, malo da se ***će rane. Ja je maksimalno pošto. Barbie, 100% Barbie. Šta ti kažeš za Barbie? Ja sam u fazonu. Moja Barbie voli shopping skupe stvari da bari. Ja sam rekao da plavša nije za kubi. Marko, brate, koji je tvoj najveći blam, Jarane? A? Blam? Mene ili njega pitaš? Tebe. Najveći blam, pa... Iskreno, nemam puno kao da mi nešto bude blam. Pošto jednostavno to mi se nekako sviđa, to me pokreće.
da radim tako neke čudne stvari, pogotovo kad ima tu drugih ljudi. Kad nema tu drugih ljudi, možda nekad i ne radim. Je li istina kad imaš više hate komentara, da još više dobije snage da radiš takve stvari? E, ne znam, to ja ne znam baš, pošto nemam bukvalno uopšte, možete njega da pitati ili bilo koga. Ima nekad. Nemam uopšte hate komentara, ali kad ih imam, imaš onda mi je nekako nekada osvežavajuće. Šta? Osvežavajuće. Ne, razumijem. Uglavnom sam imao najviše hate komentara i to je tada počelo kad sam na TV-u rekao da sam cigan i niko mi nije verovao. Znači, bili smo na prvoj, Andrije i ja. Ja bih poverovao da je cigan. I kako se zove, ja sam bio fazon, moram nešto da kažem kao, ja sam cigan. Kad sam ga vidio krenuo, ali skontuo sam da je. Vidite kako su vam vajati, imaš radar onaj. Ne, pa kakve veze ima, ajde jesi da nisam osti tu. Pa ti nisi vidio, on je marno tamo onaj ovo. Ima, evo, ja može li jedan zadatak od brata za vas? Evo, za bondisima. Evo, da pokušaš da riješiš. Evo. Šta? Ako dan ima 24 sata, brate. Dobro. Onda a Branko hoda 7,8 km na sat. Slušaj, ti neće. Kako random postavke je. Bore, 7,8, daj vidi, čovječ. Ima dan 24 sata. Dan ima 24 sata. Branko hoda 7,8 km na sat. Je to matematičku ili pitanje? Ne, se odmah matematičku, postav... brate. Koliko Branko može skupit željeza za 8 sata? Mnogo. Pazi, to je do iskustva, nije do dana i do hodanja. Ima više načina da se kaže gvožđe. On efektivno radi, tako da dosta gvožđa. Ja bih verovatno ostavio za posljednji sat da skupim sve, ali bih nekako skupio dosta. On prvo ide teško pa lako. Znači odgovor je sve. Sve. Svo gvožđe ikada. Da. Bra. Vi niste vidjeli sad. Niste vidjeli. Ne, ništa. Branko je maher, ali posle pogledajte olupke. Da li vam nedostaje? Pogledajte ovako okolo. Na ovi stala, kabura. Provjerite za svaki slučaj. To nije gvožđe. Ali treba. Što se ja razumem? Treba da bude gvožđe. To da je gvožđe, bilo bi mnogo bolje. I sjećate li se prvog seksa? Kako je bilo? Ko se to ne sjeća? Kako je bilo? Mokro. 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 Branko, šta je reći, brate? Ja se sjećam, ali ne bih da pričam o tome. Što, brate? Nisam nekako nikad ulazio u tu, u te neke teme, zato što, ono, zbog roditelja, razumeš? Da, isto. Ne bi zbog toga čisto. Koliko ima? Ovako, inače, ako jeste, ja ću da vam ispričam sve, živo, druže, posle. A može prvi poljubac? Prvi poljubac, da. Prvi poljubac. Davno zaboravno. Šta s tim? Kako je bilo, brate? E, pa ništa zanimljivo, šta dođe vama? Šta, ništa zanimljivo, druže, slušaj ovu priču, prvi poljubac, niko nema ovakvu priču. Pa i sad, ja nisam imao devojku. I onda kao, dan zaljubljen. Našla dečka. I nikad nisam imao devojku, Boris. Našla dečka. I nikad nisam imao devojku. I ja sam bio u fazonu, dopisivao sam se s nekom likušom na preko fejsa. I ja kao, aj se vidimo ovo, ono, izvinjam se. Nema veze. Sram te bilo. A javi se, bada. A što znači da istina za tvoju? U emisiji sam. Ne znam, zvat ću te kad završim. Ćao se. Aj, ba, gasi to. Izvinjam se, gospodu. I uglavnom, ja sam bio u fazonu, dopisivao sam se nešto s njom i kao aj se vidimo ovo ono kao u nekom parku. A šta je fora? Ja njoj kažem kao imao sam ja devojku ovo ono, razumeš, kao ja govorim kao imao sam ja devojku kao opuštena i tako dalje, to se podrazumeva, ja sam šmeker. A ona stvarno imala nekog dečka, to je bio moj bivši najbolji drugar. I zato sam i bio s njom, razumeš. I odem ja u neki park i tu se, ja kao mom s njom, razumeš. To jest mi pričamo i ja kao kupio sam joj neku čokoladu onako kao u obliku srca. I ja izvadim iz jakne kao, e ovo je za tebe. I ona uzme i kao, e hvala. I vidim ona kao kreće da me poljubi ovo ono i ja kao, odavde, razumiješ? I posle kad smo se kao rastali i krenemo da se poljubimo, ali ja se nisam plašio. Jer sam pogledao milion YouTube videa kako sam... Ali čekaj! To smo svi radili. Ali slušaj, gledao sam Gastuza. Evo sad sam malo prije zvao, kaže, ajno prije ovo ono, razumeš? On je meni legenda. Zamisli život. Gledao sam to i stvarno sam naučio. I ja se poljubim s njom i vidim ja nešto, nije ovo ništa posebno. I onda posle tek skontam, kad sam imao drugu, treću devojku, da ona nije znala. Znaš, ona nije koristila uopšte jezik, nego je bila ona likuša. Dobro. Kad radi ona, brane? Senzo. A reci mi sad kad gledaš filmove za odrasle. Da. Ne. Jesi li isti takav u krevetu? Ne, zato što gledam baš neke čudne ono. Pa kako se da sviđa? Uvijek su uključene neke životinje i tako dalje. Animal Planet. Animal Planet.
Discovery Channel. Znači idu, gdje je s vukovima, imaju s konjima, ima svega, ba, tamo. Ima čak i čoveka koji se obuče kao konj i ide okolo kao njo, njo, i ova kao tuđe vamo, informacija. I onda možda zamislim šta ide dalje. Bađe, sačuva. Izvini vama za ovo. Sačuva. Može jedno pitanje iz, da presjećemo iz historije. Pucaj, da. Koje godine je Maca Diskrecija ugradila silikone? Da, samo nam, ajde, jedan čekaj, hint. Da li je bilo pre ili posle, prvo svak skoro parova. Grata? Posle, da. A vjerovatno, bilo... posle Rijalti, jer koja god cura izađe iz Rijalti, ugradi silikone. Pa da, pa ugradila možda, bi ona ranije, nego nije, nije imala vjerovatno... A možda i trik pitanja, možda i nije ugradila. Realno. Pa ne znam, ajde, skonite. Što bi Maca Diskrecija ugradila silikon? Zato što je Maca Diskrecija. Ona ima dobru. Ima dobru. Pa ima zato što je uradila. Sad ne znam. Uradila? Da? Yes. Vidi, ona je sigurno radila, ne ima tu dileme. Sad... Ajde, lupi. Ne radila ovako, zapustala je. Ne znam, brate, na birovu je bila. Da, da. I sad ko je na birovu, možeš da digneš 60 euro, ču? Šta može da? Digneš 60 euro, pomoć od država. Danas se zove baba, kaže, jesi ti prijavljen na biro? Ja rekao, nisam baba. Kaže, pa dobro, ko je prijavljen može da digneš 60 euro? Velikodušno. Vrlo velikodušno. Kako bi opisal k***u tri riječi? Baš kao... Z***a? Onako kao za pare. Ja za pare, ma ono k***a, kao personality, kao. Kao i sve. Kako god ti shvatiš, kako bi opisao tri riječi? Evo ovako. Zmija. Lepa, ali zmija. I treće, namazana. Pokolo ne mora da bude šta bi lepa, ovo što mleko? Bi bila lepa, druže. O, brate, to je ova... Jameson. Ova naša specijalna voda, brate. Ja sponsor. To ti je mrdma. Nije, so, cugaj samo, ba. Pa ne vidi se šta vidi, je. Vidi ovo mleko, ba. Nije, ba. Mleko, ba. Možda ja... Slobodno. E, ona je pije sokovi, to možeš da, imaš, možeš da imaš vodu koja je negativno naelektrisana zato što on ne pije. Šta hoćeš da piješ? Imaš izvor ovdje. Izvor? Izvor. Daj, iskopajte mu bunar, druže, došao vam izvor. Izvor. Bunar ili ništa, bunar ili ništa. Ja sam ti seljanin čovjek. Nema, brate. Ništa, ovdje pa, bio. Ništa, ba. A, čaki, trpeću do mog se, sela. Ako posto. Se toliko ležiš na bunare kad gledaš onaj film, ono kao ona likša što izlazi iz bunara ti ona onako... Kako znaš? Kako znam? Nemo novo, Mare. Ništa. E, ljudi, ako neko ne zna, Marko Filipović je iza kamere sad. Iza kamere, ja ne znam, možeš čupat to da je on iza kamere malo. Mare mi da, te voli. Da, dođu, leti mare malo. Mi te voli. Evo ga, Marko! Mare evo ga, Marko! Mare mi te voli. Evo, Mare. Mare mi te voli. Mare! Evo, legendo. Imamo najjačijeg frajera iza kamere, Marko Filipović. Marko, Marko, Marko. Idemo, šaltamo se brzo, je. Šaltamo se brzo, evo, dođi se ovam, ajde, bandisimo, ti imaš više veze s muzikom, jel' tako? Jeste. Nego Branko, dođu vam. Evo viš ovo, ja imaš tekst, da imamo kako ćeš melodiju napraviti. Željezo, željezo, a, Branko, kila i ja, euro, dinari, frank, sa auta skidamo lak. Željezo, željezo, a, Sergej, ona i ja, euro, dinari, frank, tetovaža, biceps i vrat. Da imamo kako ćeš pjesmu napraviti, odam. Hoćemo mu beat davat kakva. Ajde, ja ću da mu dam beatbox. Ajde. Ajde. Ajde da imam. O. O. Yeah. O. Branko Cigan. Branko Cigan. Wow. 2021. Željezo, željezo, a. Branko Kila. I ja. Eurodinar. I Frank. Sauta skidamo. I lak. Kažem željezo, željezo, a. Sergej, ona. I ja. Euro, dinar i frank, eto vaša biceps i vrat. Ma to, brate, moj, pokidao si je. Svaka čast, svaka čast. Bravo, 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 bravo. To je to, to je to. Dobar. Svaka čast, idemo dalje. Hoćemo li malo, znate li kakve glupe viceve? Oh. Kako ste sa glupim vicevima? Znamo samo da što mi nisi ne, rekao da spremim. Ja. E, pa foreja kao onda spot. Spontano, pa ne znam. Spontano. A ti izbrano. A vicevi su ti izašli iz mode. Ja nisu, druž. Pa jes. A ti, ja mislim da ti ubijaš s glupim vicevima. Nije, nije. Gruja, gruja, gruja. Gruja voli viceve. Gruja voli viceve. Samo što ga nema. Rip gruja. Pa. Šta bi se sad? Šta je to? Ali namo ja to. To je to. To je to, jel? To je to, ba. Oštiji, znate za onaj vic paste?
pa ste sad. To je to. A šta, čekaj, je to, čekaj, šta je to? Mora se setiti, mora se setiti, ali imam dobar vic, gledaj sad, čekaj. Zato on je vic za poglavicu. A ovo je vic od mog drugara Vajvaja. To je stranji priča. Aj pričaj, dok se ja setim. Ovako. Znači, neko pleme zarobi 50 muškaraca i 50 žena. I sad kaže poglavica, slušaj, svi muškarci na onu stranu, a sve žene na onu stranu. I oni svi stanu. I kaže, sad ćemo da silujemo sve muškarce. I javi se jedan od onda i kaže, Buras, pa što da siluješ nas, čoveče, evo ti tamo žene, brate, zašto nam da siluješ one s**te njih, kaže ovaj. E pa ti kad budeš poglavica, šta je to malo zeleno? Ima ga svuda, ima to ptiče. Bože, tačuva, ja ne mogu da vidim. Malo zeleno ima ga svuda i... Ima točkić. Točkić. Brate, o, skakavac na skejtu, brate. Nije. Skakavac. Skakavac na rolerima. Trava, ba. Šta ima točkić? Otko točkić sitno? Za točkiće su se šalio. Dobro je, dobro ispalo, dobro ispalo. Dobro ispalo. Ekstra, ekstra. Da li ćemo da pravimo red, idemo na ovu rubriku. Poštovani gledatelji, idemo na reklame. Nemamo nikakve reklame, ovo je to kao reklame, idemo. Do jaja. Reći na te. Ono stvarno ide se droge. Poštovani gledatelji, do gosti časkaju, mi se selimo na novu rubriku Izdepiliraj me. Tako nam se zove nova rubrika, imamo rekvizite. Sad će neka tranzicija. Imamo rekvizite, ovaj, molimo našeg gosta Marka Filipovića da se pridruži rubrici Izdepiliraj. Izvolite, gospodine Marko. Evo, sjedi tu Marko. Ali sad ću da te obrijem. Sjedite, gospodine Marko. Maturi. A da, to. Evo ga. Evo, ja ću pustiti druga ovdje na video kal. I šta? Evo ti. Ko će koga? Hoćete, hoćete. Ko će koga nego svoga? Ja Marka. Mene, ja mene. Marka, ja ko je Marka? Marka, jedan. Mene, jedan. Mene mora bondisimo Marka, zato što jedin. Ja... Mark. Ja sam Nežan. Zato što njemu jedino verujem sa životom ovdje. Ja moram Mark. To je mene. Ništa, hajde. Ko... Ajde ba, ajde. Evo, ajde ba, rješavamo to. Ba. A što on mora mene, što je ne njega? Stani, ko će ko? Vidio... Da, napravim line odavde ko, ovako moja. Idemo, idemo na timing. Idemo na timing. Ko će prije koga? Ko će koga prije obrijati? A šta nas uvo? Aha, ima to. Ima. Treba i voda topla da se omekša dlaka. Pa niste berbera da su. Zato ga preživljavati hardcore, znači hardcore. Ovo je ono kao, u džungli sam, nemam vode. No, hardcore, arš, kida ovo. Poštovani gledatelji, sad sam, bio sam tu, sad sam ovdje, jer sam OMG. Super heroj, OMG. Ja. Idemo, ti briješ njega, ovaj brije, ti njega, jel? Nemo vadim brijem. Aj, evo, a šta brije? Možete samo da se uvjerimo u... Da se uvjerimo u ispravnost ovog žileta, to jest u oštrinu. U nefej. Sada ću obrijati malo njegovu ruku, nadam se da se vidi. OMG, kako nošta sve mu je skinulo. Otpadaju dlačice, evo. To kamera sve zabele. Evo, samo da se testira ispravnost. Ovaj mu zaždrljio. Ispravno sve. Znači regularno, po Bolonji sve. Leti umjesto onih, kako se zovu? Maslačka on... Poštovani gledatelji, ekipa koja izgubi je duguje jedan izazov. Opasan izazov. Čekaj. A što nije pira nego izazov? Prvo da kažemo koju regiju... Ja mislim da se koju regiju prijemo, onda... Brijemo, znači u predjelu obraza, brate. Ili... Ja ne mogu njega. Može vrat. Gdje ti paši, gdje mu paši? Evo vrat ovdje. Ja ću ovdje vrat da mu napravim linicu. Baš mi paše da jedno brijanje ta... ovdje. Vidiš da sam neuredan ovdje. Šta hoćeš, ajde. Šta ću ti obrijat malo? Ajde ba, reći. Šta ću ti malo obrijat? Šta ću ti obrijat? Možda malo prsa malo, a? Šut bona, rotka. To se ne bi. Prsa. Hoće maksuzivno prsa da bi... Jesi nekad obrio grudi?
Nikad! Ovo je... Ajmo! Premijerno! Znaš koji je osjećaj? Premijerno! Ali ne, stvarno je dobar osjećaj kad obriješ grudi, onako se osjećaš malo ženstveno. Šta? Ja imam, brate, tu blake. Branko, te... ništa. Hoćemo gruđe. Ništa, da te canceluju. Ništa. Evo, ja sam ovaj... Može samo... Ajde, neko oni prvo, pa ćemo na vrijeme ići. Da, ajde. Čekaj. Od lobu. A vidi se da desanka radi. Vidi se da desanka radi. Je. Druži se samo sa desankom. Yeah. Ajde. O, ne alarm, brate. Holara gang shit. Mare vloger. Ajde, daj. Ajde, počni, evo, vrijeme ide. 3, 4. Ajmo, vrijeme ide. Aj, sam ga dobro mučko, a? Majmune, vrijeme ide. Pa ti mi skinuo samo rukama, jebote, kako mi trljaš. Namaži mu fino. Polako, to se tapka, majmune. Kako mu trljaš? Šta mi trljaš? Upane, treba da se utrlja ako staviš... To se tapka! Ako staviš tako, onda ne radi, upane. Begaj, majmune. Begaj, ma kreći. Ne znam, a vrijeme leci. Pankovića sad. To se tapka, majmune. To ćeš sebi na glavu. To ćeš sebi. To ćeš sebi. Ajde, već na peče, brad. Peče, Bridi. Ajde ti stavim malo. Bridi. Malo. Bridi. To kapiraš ovog. Evo tebi bari malo. Koga? Drži. Uzmi, da se ne baca. Baby, neka ti vrat bridi. A vidi ga. Pa da sabrim ovdje. A ne radi se to tako, ba. Okay. Nego kako, ba? Evo ovako, brate, uzmiješ ga, vidiš? Ajde, ba. Ne, nije loš ukus, to je način. Znaš je dobro, je. Idu da povraća lik sad. baš je dobro. I sad umre. I sad umre. Zažali je lik. Vidimo se. Ovo mi je hodno. Siva. Ovo mi je uručno. Ajde, minuta i šta si jesi? Ovo je meni suho začepilo, ba. Meni nešto ušlo. Pobjeda! Gotovo. Ajde, kao. Ljudi moji, izgubili ste. Gotovo, izgubili ste. Ja se najed. Kada se radi? Maturi. Šta je, tu je? Molim. Gotovo, izgubili ste. Kad mi idemo, bro. Kraj priče. Ajde, vas vidimo sad jedan challenge. Kraj priče. Mogu da operem ovo, a? Imaš neko? Može. Pauza. Pauza. Čekaj, pauza. Idemo, poštovani gledatelji, vrijeme ovaj... Ide. Ajmo, vrijeme. Premijerno. Vrijanje maka. Prič. Eto, s ove strane. Ovo je meni romantično. Polako. Pazi. E, baš ga dobro. Da, isto bića rekla. Realno kao, kaj briješ? Čatovske fore. Je li jako? Vada te riječ poredo. A bit ćemo, imat će osip. Da to briješ, daj to, zabrij ga. Imat će osip. Zaholi ga je. Aj, uva, sad će. Aj. A ovo, ostala ti još druga strana. Završi. Završi već jednom. Mogu ja. Pa dosta, evo, dosta. A ovo, to nije zdravo. Čekaj, da vidimo after effect. Au. To. Ne možeš ga prepoznat. Marko je obri. Ne možeš ga prepoznat. Sad zajedno ovako. Ništa. Marko, imamo pobjednike, to su Marko i Brox. Nažalost, momci... Vi ste hoštovali. Važno je učestovati. Važno je učestovati. Na kraju vi. Učestvujte ništa. Da prijeđemo odmah na izazov i da se selimo u kuhinju gdje ćemo pripremati neke kulinarske specijalitete sa receptima po narodnoj kuhinji. Narodna kuhinja? Jeste. Samo da nije narodna. Narodna kuhinja kog naroda? Pa brate... Pošto mi cigani uglavnom ne jedemo. Dobro. Može ovako. Da li možeš, Branko, da nazoveš, na primjer, Gastosa i da ga prenkuješ preko telefona? Zza. Šta ga prenkujem? Evo, neki Bondissimo da ti si upute. Kreativan, ti moraš... Aj, Bondissimo, daj mu upute, brate. Ne, sad ću da ga zovem, pošto me zvao na free. I reći mu kao, brate, neće ga evo, ja ću sad da dođem. On je sad na partiju. Ne, ima veze. Recimo da dolazi sa njegovom bivšom djevojkom. Nešto, evo, Bondissimo, ti Bondissimo mu daj. Evo ga, pa znam i sliku, kao, ajde free. Ludi, lik je party manijak, sad ću da ga zovem.
Reci da te prebio njegov onaj bodyguard. Ne, ja sam bolji s njim nego znam. Ozbiljno. Dobro. Reci, pokačili ste se. Ne. Ma onaj majmo. Ne, ne, nešto moj. E, brate! Puši ga! Najgluplji, brate, ne bi čuo ništa svakako, razumeš? Ide ga! To je to, jel to bio kao challenge? To je, brate, challenge bio, ništa, idemo dalje. Malo underwhelming, jel dobro? Ništa, ovo je malo... Brzo je ovo, kratko je trajalo, ja bih želio da to duže traje malo, ali nema veze. Mi se selimo, jel tako, u kuhinju gdje će nam ova dva simpatična momka, šarmantna, pripremiti neke kulinarske specijalitete. Idemo, selimo se u kuhinju, ajmo. Evo ljudi, danas kuvamo vaj nudle, tu je moj pomoćnik i najbolji drugar, Bondissimo. Otvori ovo, molim te, Bondissimo, ti si snadan. On je snadan. Ovdje imamo, ali ovo neće biti neke obične nudle. Vaj nudle, to znamo drugara Vaj koji mi je bivši najbolji drugar, nego ćemo da kuvamo... Nego ćemo da kuvamo neobične nudle. Prvo ćemo da uzmemo ovo sranje. Pardon, Vaj kompanije, nisam mislio tako, na taj način sranje. I kako se zove, stavit ćemo nudle u vrelu vodu, kao što vidite, u vrelu vodu. Neki misle kao, moram da otvorim da bi stavio začin i tako te gluposti. Ne, mi to ne radimo tako, druže, nego ide gas. Onda ćemo da sačekamo da se malo skuvaju nudle, naravno, evo već su se skuvale, ekstra. Sad ćemo da ugasimo ovo. I sada ćemo da sipamo u neku posudu. U posudu? Ali nemamo posudu. Nemamo posudu. Jer vam je produkcija sranje, ajmo dalje. Jeste. Ajde, dajte nam neku posudu, molim vas. Dajte nam neku posudu. Mare Filipović. Sad ćemo malo da iscedimo ovo sranje. Sad ćemo malo da iscedimo, kao što vidite, nudle su al dente. Daj. Može ta posuda? Dobro, ne mora. Šta će ti? Ne mora posuda, Boraz. Šta će ti posuda? Boraz, neću da jedem iz ovog vrućeg, Boraz, ovaj delikates. Ajde ba, hardcore. Preživljavanje. Idemo u ovu posudu, ćemo da stavimo sve i onda ćemo zajedno da dodamo ove dodatke. Naš prvi dodatak će biti... ovaj mini smoki i ovi... Da. I sada ćemo da dodamo to. Dodaj to, molim te, Bondissimo. Evo, Bondissimo to dodaje, polako, lagano. Vidite kako to mi riješi. Opa, onda ćemo malo da promešamo, naravno. Ne! To je deo plan. Ne snimaj to. Onda ćemo da dodamo... Ovo. Ovo. I naravno, ne možemo da zaboravimo mleko. Ovo nije mleko, Boris. Jel' pola, Branko, jel' pola, Branko? Stavi celo. Ceo, a? Misliš, a? To smo uzeli preko grane. I naravno... I naravno moramo da dodamo i malo ajvara. Ali... Vajvara! Vajvara, da. Slušajte sad. Ovo je najbitniji deo kod kuvanja vaj nudli. Morate da stavite jako malo ajvara. Znači, jako malo. Jako malo. I gotovo je. Sad će to da proba naš dobar drugar Marko Filipović. A uz ovo bi preporučio najbolje smederovsko vino, zašto je moj drugar Vaj iz Smedereva. Hvala mu što nam je obezbedio to. I naravno ne možemo da zaboravimo ovaj napitak što neću da kažem šta je, ali je dobar. E, super. I čekaj, nismo stavili dekoraciju, druže, si glup? To bi bilo to. I sada možemo da uživamo ovim nudlama, naravno. Nemojte nikada da zapostavite vaše prijatelje. Ovo kida, druže. Vidite, to izgleda jako dobro sve. Ne povraća mi se. Boraz, probaj, veruj mi, znaš kako je dobro. Hoće li Marko da da ocjenu? Da proba. Ne.
to bi bilo to. Sad, pridružite nam se i sledeći put u Brankovoj i Bandissimovoj kuhinji. Jej! Hvala svima što ste gledali ovu emisiju, ja sam Branko Jovanović i bilo mi je jako zabavno, tu su bili sa mnom i Bandissimo i ovi ljudi, ne znam kako se zove, vjerojatno ih nikad više neću vidjeti. Uglavnom, sad idemo dalje, gledajte nas i u sljedećoj emisiji, a ja sad imam nešto važno da radim na laptopu. Cut. Hvala vam svima što ste gledali ovu emisiju, ovo je Odjava, bilo nam je jako zabavno i super, ovo je najbolja emisija u kojoj sam bio do sada. Hvala vam. Uzao sam figa. Moje.